Baba, kupio sam ti malo poklon. Znaš kako se lomi u jaje? Ne, čekaj, daj. Sad. Bravo! Idemo! Today I bought 4 brand new chairs for Baba Ljubica because I broke her plastic chair. This is a donation from my friend from Miami, Micho. Hvala ti puno, Micho. She's gonna love this. Ajde, ja sam jak. Ajde, brate, idemo. To je to. Baba, Molim. kupio sam ti malo poklon. Dobro ste došli. Gledaj, hvala, baba, čekaj. Oj! Baba, šta je to? Ajde, pojačo. Uzmi ovo prvo i maci tu. Tako, to. Dobro, nema mnogo. Ne puno, a? Ne, a stvarno. Ovo je puno so. Pa puno. No, nema veze. Stavi odmah ovo i drugo. Hvala ti puno. Babo, gledaj. Hvala. Kupio. Ne 1, ne 2, ne 3, 4 stolica. Sad to stol To prošle put izvini. on to da plati, ne ti. Ne, ja ću te... Znaš šta, moj drug iz Amerika, on je Srbin čovjek iz Amerika, Micho, daj mi malo pare i kaže, kupio baba stolica odmah. Ali ja ti nisam tražila i nisam rekla. Sutra moraš da mi kupiš stolicu. Ja sam se uplašila za tebe što si pao da se ne povrediš, a ne te za stolicu. Pa nema veze, ovo je bolje, gledaj ovo. Dobro. Gledaj ovo, ovo je ne... Dobro, hvala ti, puno ti hvala, ali nisi trebao, stvarno. Pa si- Ja sam se uplašila što si ti pao da se ne povrediš. Ali ovo je bolje, ako novi... Eto, vidiš, Gledaj ovo. ne to da radiš. Ovo je super sad. Pa dobre su. Today we are going to make palačinke. Baba Ljubica, pomozi mi, molim te. Ajde, lomi Ajde. i pusti to. A znaš kako se lomi u jaje? Ne, čekaj, daj. Aj, bolje od glava. Čekaj. Pa ne moram objasniti. Pa kako da mu objasnim? Daj da ti pokažem. Kaži, ti znaš. Ajde, ja ću, evo. Bravo. Nisam opet. Daj. Oj. I tu stavi tu. Ti baba, na glavu. Ne. Ajde, baba, nemoj na glavu. Ajde glavu, na glavu. Ajde, Dragane. Evo. Čekaj. To je to? Vidi, baba, ja sam lud kao struja. Ništa. Ludka struja. A poslije sam ja kriva. Ti si luda, ja kriva. First, you put your eggs in the bowl, okay? This is how you guys want to make the palačinke? Malo so. Malo so. Ovo je Malo. puno so, baba. Ne, malo. Treba više? Ne treba više. Muti. Treba malo, a? Ne, malo. I šta Marko kaže, kisela voda? Ne treba. A nemaš ti pojma, brat. When you come and you try this domaća, homemade palačinke, this is my favorite dessert, one of my favorite desserts in Serbia. Sad ćemo da samo brašno. Brašno. Puno ili samo malo? Koliko treba? Koliko treba? Će vidimo. I šta ti najviše sviđa da palačinke? Nutella, aerokrem? Ma bilo šta ima, i pekmez i aerokrem i Do you know what is pekmez? Pekmez. pekmez. Šta znači pekmez? Pekmez od kupine, to je Pekmez, ko slatko. o, Kiselo. bravo. A daj. Ovo dajmo ubrus baba. Šalim se, ovo je lepo. Joj Bože, ja ću da poludim. Ajde. Ne, lepo. pa kako nije lepo bre kupine slatko, to je ko slatko. Sad ćemo da uključimo. Mixer. You have to do it in a Slav squat like this. Čekaj, neće se kod osešti. Treba ti ganj. Sigani. Šta mi kaže? Rekli da si cigan. Ja sam sigan. Baba, pa nije lepo. Tiganj. Ti ganj sam rekao. Šta kaže? Kaže, rekao si mu da je cigan. Ma ti ganj, kuku majko, ja ću poludim sa sva. Pa se kaže, veš bre. Ja moram paziti što ti kažeš, baba, da ne, poslije komentari budu još gori. Pa ti kažeš, ne, ti sve pričaš umjesto mene. Ja jedino da uzem i da promijenim te, što snima. Nađi mi jednoga što snima, kačem njega i vas. Sad mora on, baba. On. Pa moram da mu pripremim, bre, djete, otkud on zna u tuđu kuću. Hajde, okreni. Pa tako malo. Ne, izgore. Ajde, bre, nema pričaš, nije vrelo, ne znam. Ne, ovo je top. Ja znam kako, baba, gledaj. Ajde, sad. Bravo! Idemo! Ajde. Gledaj, kad padne nekome na glavu. Opa!
Sad ja znam, Bravo, baba. bravo, bravo. E, ja to ne bi mogla. Viš da si ti bolji majstor. Ne. Ja sam ovako, a ja pod A ti nogu... si, oj. A, to ne bi. Opa. A moje kratke noge ne bi mogla. Svako jutro nađem ružu ispred moga praga. Da li me neko stvarno voli ili me samo ružom vara. Ko ostavlja ruže ispred moga praga, čije li sam srcu ja toliko draga. Ko ostavlja ruže ispred moga praga, čije li sam srcu ja toliko draga. Mnogi momci meni kažu, u tebe smo zaljubljeni, ali srce samo želi, ko ostavlja ružu meni. Mnogi momci meni kažu, u tebe smo zaljubljeni, ali srce samo kaže, ko ostavlja ružu meni. Ko ostavlja ruže ispred moga praga, čije li sam srcu ja toliko draga. Ko ostavlja ružu ispred moga praga, čije li sam srcu ja toliko draga. Naći ću ga jednog jutra ko ostavlja ružu svoju, reci ću mu da ga volim i daću mu ljubav svoju. Naći ću ga jednog jutra ko ostavlja ružu svoju, reci ću mu da ga volim i daću mu ljubav svoju. Ko ostavlja ruže ispred moga praga, čije li sam srcu ja toliko draga. Ko ostavlja ruže ispred moga praga, čije li sam srcu ja toliko draga. A sad pusti malo da... I sad ti maži, i jedi, i prijatno ti. And we roll this thing out. Da ne uvatiš ti dve. Da nije. Nije. Sve mora pipnuti. Pa što bre, pa i on pipa s ruku. Ali možeš ti On je jedan mlad. puta, čekaj, možeš ti jedan puta da čutiš šta ja uradim da uradim. Jer ti možeš jedan puta. Čutat ću. Bože me sačuvaj. This is palachinka, made from Jabri, Crni Jovan, and Baba Ljubica. Ajde ti da probaš, baba. Dobro. A, napravio si gi, super. Ako hoćeš da učiš palačinke, zovi Baba Ljubica. One znaš najbolje. Ajde, dosta si s tim malo, ajde jedi.